Evo ga gol. Ne. Jaoj! Jel moguće smo mi igrali da sam ja 1-1 igrao sa takvim neznalcem kao što si ti? Čestitam ti. Kolega, ajde ponovo. Idemo Klasić. Čekaj. Evo, uzeo sam ti loptu ko krušku, da znaš, i ide lopta u sredinu. Ne vidi. Ovo je drugi šut na gol. Tamo. Znaš da mi je potpuno jasno što su ovi klinci ovako nalože na Sony PlayStation i ja ovo ne smijem da imam kod kuće. Vidi. Ju. Znaš šta ja razmišljam? Gde bi nam bio kraj da smo mi imali Sony PlayStation peticu? Zamisli peticu. Ali čekaj, stvarno je dobar. Pazi, znaš koji je među prvim računarima koji ja pamtim, onaj što ima kasetu? A, Commodore 64. Commodore 64. Dobro, ti si malo mlađi od mene. A šta? 20-30 godina, nije mnogo. A šta ti pamtiš? Ti pamtiš kad je puštan Dunav, jel? Ja pamtim kad je puštan Dunav, ne, ja pamtim Spectrum, pamtim Commodore 64, Burazir i ja smo imali Commodore 128. On je bio već na diskete. Ne može go, stani. Stani! Dragane! Dobro. Falilo. Vidi, mi sad više ne moramo da zamišljamo, a najbolje od svega je kad klinci odu u školu, ovo je bukvalno vreme za nas. Dakle, ako nabavite Sony PlayStation, pošaljite ih u školu, lagano. Tako je, ili u vrtiću u mojoj situaciji i evo prilike, da, jedina stvar je treba da mora nađeš još jednog ortaka koji je slobodan u to vreme, znaš. Kako se zove, da cepate ili igraš ovako online, nema... Dobro, može i to. Ali uvijek zanimljivije jer kad je online nemaš koga da zezaš, znaš. A ovo imaš sad, znaš. Ja recimo sad kad ti budem dao gol, ja imam koga da zezam. I onda te pitan kako si to uradio, ti kažeš pa na dugme. Na dojitanje. Čekaj, evo ga, i hoće biti go. Čekaj, druže, na svoj gol si krenuo, znaš. Aha, to je moj gol. Ja, čekaj, stani da uozbiljimo sad malo ovu situaciju. Sad je krajnje vreme da uozbiljimo situaciju. Stani, stisni pauzu, čovječ. Evo, ajde, evo. Sada na Shopstoru jako bogata ponuda, dakle tu su računari, pametni uređaji, konzole, sve što moderni klinci žele ima na jednom mestu. A ima i jedan ovde gospodin koji sedi levo od mene, koji je doktor za te sve stvari, da posavetuje, recimo, kada nešto zaškripi. Ja iskreno ti kažem, koliko god da se razumem u to, uvek kad hoću kupim telefon, televizor, ovo, konsultujem se sa svojim prijateljem Milošem, tako da danas ćeš ti da budeš, kako se zove... Ti ćeš da dajem savete, a ti ćeš da... Može, a ja ću da dajem svoje komentare šta mislim da je tu korisno od svega toga. Ajmo redom da krenemo. Prvi je bio PlayStation 5, je li tako? I imamo PlayStation 4 Slim. Znači imamo peticu i četvorku Slim. Tako je, savršen je za one koji žele da uživaju u odličnim igrama bez preskakanja budžeta. Dakle, imamo peticu, a imamo i četvorku. Tako je. I šta je stvar? Kada je školska pauza, recimo, dobro je da se razvijaju socijalne veštine sa drugarima, da se stvori ljubav prema računarima, a ne ono ko nekad vi Commodore 64 pa se pretnojavamo dokle je izvrtela, kako se zove, traka i sve ostalo. I prema džojstiku mora budeš nežan, što ti je kao zlatno pravilo. I naravno, džojstik ima kabel, razvučeš ga preko cele kuće, a ovaj je, vidi ga kakav je lep, Wi-Fi, što bi rekli, jel? Wi-Fi, tako je. Dakle, nekada se na kasetama su se igrali igrice, a da ne pričamo o telefonima. Sećaš se ti, Nikola, ako si imao onaj telefon sa antenom, bilo ono, prvo da izvučeš antenu, pa kao halo. Halo. Dobro, a danas? A pazi, recimo sad ovde šta imamo, A34 5G, klinci mogu da rade bukvalno sve, da budu i mini umetnici i da koriste za telefoniranje, da snimaju, da surfuju, da prepisuju u školi, počela je škola, tako da eto i to možemo da... Ja sam za snalaženje, pusti, neka nek se snalaze. Znači ne promovišemo prepisivanje, ali da mogu da se snalaze. Da, nek se snalaze, to se zove kooperacija. Da, najbitnije da budu snalaženi. A u stvari je idealan za prvi telefon. Jeste, a za one koji vole više jabuku, dakle ne smemo da zaboravimo Apple iPhone 13, koji je savršen za multitasking, bilo da je u pitanju učenje, kreiranje sadržaja ili jednostavno uživanje u najsavremenijim aplikacijama. Sa baterijom koja traje ceo dan i kamerom koja pravi vrhunske fotke, klinci mogu da uče i igraju se zaista bez prestanka. I što je važno, ko voli jabuku, ima u kući jabuku, taman i da uvežeš tu jabuku sa svime, kako se zove, podržavamo maksimalno. A danas je realno, kada klinci pričamo, danas ne može da se zamisli da oni 10, 11, 12 godina, čak i ranije, ali ja to nešto ne ljubim previše, da to nije, kako kažem, da nema mobilni telefon, da nema neki tablet i sve ostalo. Sve je postalo potpuno digitalno. Tako je, tako da smo sad ušli u digitalni svet, sve je povezano, tako da ćemo sada da pričamo malo i o jednom satiću. Tako je. Ja volim klincima da dam satić iz jednog tehničkog razloga. Ovaj najstariji moj je nemiran
i ako se izgubi, ja ga odmah lociram gde se nalazi, a to je faktički uvod u digitalni svet. Tako da, recimo, mogu da prate kad zvoni za kraj časa, kartica unutra da ga ja nazovem kada treba ili da ga pokupimo ili idemo na sladoled, nešto posle toga, šta god da smislite. Idealna stvarčica je za prvi telefon, ili ostalo kako se i zove. Dakle, nekada smo, pametni sat je bio onaj kad zvoni za kraj časa. Zvonko Spasić, sada imaš pametni sat. Dobro. Saved by the bell. Saved by the bell, tako je. A sada mogu da prate kalorije, da prate korake, da vežbaju. Recimo, Honor Watch 4, to je prava stvar za male sportiste. Baš zato što prati sve ove parametre. Jeste, i ja volim to, čak i sad, pošto sam počeo malo i da treniram, imam taj sat koji meri koliko sam kalorija prešao, puls i sve ostalo, tako da, pa, vidi, ne možeš samo ti da budeš vitak. Vidi se napredak. Još pola tone i to je to. A evo ga, recimo, jedan satić o kome ću pričati. Redmi Watch 3 Active. Odlična stvarčica, jednostavan, lagan na ruci, silikonska narukvica, skoro ni ne osjećaš sat, a pratiti sve parametre koji te zanimaju, koliko ti je, recimo, otkucaja srca, možda staviš vremensku prognozu, možeš pozive. Znači, jedan satić onako jako elegantan na ruci, ti voliš digitaliju, znam da se tebi sviđa. Znači, može za klince rekreativce. Klince rekreativce, a može i za nas malo amatorije rekreativce. Dobro, znači ima satić za najmanje, a i... Ima za sve uzraste. Ima satić za sve uzraste. Ima za prvi... Ima satić, ima sat, ima sačina. Da, može tako da se kaže. Može tako da se kaže. Odlično. AOC monitor od skoro 24 inča je također sjajna stvar. Učiš, pišeš radove, igraš igrice, sve zaista izgleda fantastično. Mogu da kažem multipurpose uređaj, ali tako? Pa vidi, ako ti udariš approved na to, to je sigurno to jer ti si dosta zahtevan korisnik i montiraš i ovo sve što radiš, tako da... Montira? Montira. Tako da, kako se zove, ako je Miloš udario approved, slobodno možete i vi da stavite u korpu. A recimo imamo jedan rančić ovde, Canyon rančić koji dolazi u dve boje, savršen je za laptop ili za knjige, a kad smo kod ranca, većina nas do sad bi voljela da uskladi funkcionalnost i stil, pa evo jednostavnog rešenja, funkcionalnost i stil u jednom rančiću. Češ da probam ja to da stavim, a? A da vidimo. Čekaj, evo ovaj. Da vidimo kako ti stoji, molim. Pazi, deluje mi kao školarac, a može deluje kao biznis varijanta. Može. A? Može. Može ovako. Uklapaš se, može stane sve unutra, imaš i za užinu. Nije loš. Doista nije loš. I voliš da nosiš i tablet i laptop, tako da to staje sve kod tebe. Vidi mi se, jel da? Da, vidi ti se. Dobro. U svakom trenutku kad ga sretnete ima bar 4 tehnička uređaja kod sebe, kako se zove, nije važno kako zna. Dobro, dakle, sve zavisi od boje. Kad pričamo o ovim rančima, ako uzduš plavi, onda si kao klinac, a kad staviš sivi, onda si kao ovaj biznis. Onda si Miloš sa 4 uređaja. Dobro, a ako klinci hoće da slušaju muziku dok rade zadatke ili recimo gledaju tutoriale, Panasonic slušalice su savršene za to. Plus, zvuk im je kristalno čist. Evo su ovde, lepa boja, otvara u struku. Šalim se, naravno, ima još jedna boja. Samo da li umeš da ih raskopiš? Ne, kako se zove, umem da ih raskopim, nego ja odmah znam meru da moram na najveće da otvorim. Aha. Kako se zove... Da raširiš. Da. I imaju jack klasičan 3,5. Da, 3,5 mm, dobro. Kome recimo treba za, nažalost, da. Dobro, inače mogu roditelji da koriste također ove slušalice. Dakle, kada klinci igraju PlayStation, vi samo stavite ove slušalice i sve od jedan put postane okej. Dakle, Panasonic... Postane okej, lakše. Od jedan put postane lakše. Panasonic slušalice iz Shopstera dolaze u dve boje. Kao što je Nikola malo prepomenuo, lako se uklapaju u svaki stil, a kvalitet zvuka je zaista savršen za sve generacije. A ja ću sada da nastavim sam ovu priču. Roditelji, vreme je da motivišete svoje školarce najboljim gadgetima iz Shopstera, od PlayStationa i pametnih telefona do računara i pametnih satova. Sve što im je potrebno za uspeh u školi i zabavu kod kuće je ovde, a uz ovakvu ponudu vi možete uživati zajedno s njima i uspeti ih nagraditi za sve dobre ocene. Posetite shopster.rs ili pozovite 011 4545 400 i izaberite sve što vam treba za školu, rad i zabavu na jednom mestu. Inače, ja sam rekao, ja ću da nastavim sam, jer sam mislio da ćeš da nastaviš da igraš. Pazi, ja te čekam da sada odjeviš emisiju pa da krenem. Okej. Hvala. Nastavljam da ga dere. Ajde. Mislim, ne znam koga dere, pošto je 1-1. Ajde, puci penal. Sad ću da vidiš.